Znači, sad ćete majku sa decom da ostavite kola da odvučite, ili tako? Oni više taj, dosadan si više to snimanje. Jesam više dosadan, jeste, dosadan, jeste. Sad tebi, ve, vrate, ne, jeste, ti će sad snimati. Ja ću da snimam. Da će snimati. Ja ću da snimam. A šta ste? Snim tebe. Šta da snimam? Šta je bilo? A šta je bilo? Šta se deriš? A šta? Ti ovde i ovni posao radiš, ja ti plaća plat. Ti će mi daš? Ja ću ti daš. Ti mi daš? Ja ti dem plat. Ti mi daš? Da, budžet Republike Srbije. Ti mi daš? Da. A šta si ti, be, gde radiš? Građani. Ja plaćam porez. Pozovi Marijanu. Ja plaćam porez. Šta misli naš špac, ha? Da? Šta misli naš špac? Ja stojim ovdje, ti mi prilaziš, ne bilo? Ja ti prilazim. Da, ti mi prilaziš. Ajde me neko pijeli se već tako. Koji čovjek šta kaže? U redu je, nisam ne imao problem da li dozvoljim nije. Imam problem što samo to biraju. Što to biraju. Što imaš besna kola, znam. Živim ovdje, da, znam. Da, živiš. Znam, živim ovdje, da. Nikad nisam odnao besna kola jedino... Ne znam da li nisi, ali ti kažem da mnogo lepo birate. Mnogo birate lepo. Mnogo birate lepo. Mnogo birate lepo. Ne, ja se slažem da nije. Niko ne kaže da nije. I trebalo bi sad da spuste žena, majka sa detetom. Ali znam, vidim po gradu da ne biraju, tačno znaju kog ne diraju. Niko ne kaže da ne treba. Niko ne kaže da ne treba. Samo kažem, interesantan je modus operandi kako radi. Gle, vi sad su manje, znači, ovo je atelitiva, telefon. Vidi, sve je tamo, je vaše gledanje.